I evo da, videli smo kako izgleda, kako je izgledala ta romansa Maje i Marka. Kako si ti gledala na sve to što se dešavalo? Pa prvo na ono, na taj kokošinjac, kako to vole da zovu zadrugari i gledalci, na to motanje, lomljenje zadrugarki oko Marka, a potom i ulazak u vezu sa Majom. Prvo ću da prokomentarišem ovaj klip, pošto mi je onako najsvežije. Pa sad kad ih gledam, nekako bili su slatki, jako brzo je došlo do tog raskida i kraha, tako da mislim možda će biti... Čekaj, možeš tako da gledaš prema bivšem dečku, do juče ste bili zajedno, kao pa baš su slatki. Gle, Dušice, htela, ne htela, moram. Takva mi je trenutna situacija. I još nas, nisam ja posle raskida očekivala da će moj bivši da uđe u zadrugu i da ja treba neke stvari da gledam i to još da se očekuje od mene da komentarišem. Drugi put sam nije lako. Emisiji, pritisak od javnosti, od fanova, svašta nešto. Tu sam gde sam. Ja mislim da se super nosim sa pritiskom, ali svaka žena nek pokuša da se stavi u moju kožu i na moje mesto. To nije prijatno, ali nosim se s tim. Dobre, te razumem. Ja stvarno imam to neko odsustvo emocije prema bivšima. Tako da mi je to sasvim okej stav. Dobro, tačka je stavljena na vezu još mnogo ranije u februaru. Zbog nekih stvari koje mi nismo neke prepreke mogli da pređemo u realnom životu, u realnom svetu. On je slobodan dečko. Odlučio se da uđe u zadrugu. Gde si ga ti dovezla čak? I još sam ga i dovezla, da. Tako da, to je njegov izbor. Još da ga oženiš, vidi. Da. Ko zna šta će biti? Ko zna šta će biti? Da, i gledam sve to, komentarišem. Pa znaš kako, mogu da ti komentarišem i kao bivša devojka, a i sa aspekta reality igrača. Ako ćemo sa aspekta reality igrača, on je prvih mesec dana bio fantastičan, u smislu ništa ne radi, ćuti, a priča se vrti oko njega. I sve te devojke. Sve ga to imao, zato što je Stanin bivši. Da je bio neki tamo, ima još nekih lepotana tamo, videla sam. Da je neki drugi bio Stanin bivši, sve one bi letele za tim nekim. To već potpisujem. Tako da njemu je to išlo lagano. Maja mu se fizički najviše dopada. Rekla sam da jedino ona može ono fizički da ga podsjeti na mene. Tako je i vrcava i voli da igra i simpatična. I fizički u smislu i ti neki atributi da njega to privlači. Ove neke druge devojke. Moram da kažem da je on i dosta i druželjubiv. Da su se možda neke situacije previše potrebali, pogrešno tumačili da on nekom daje lažnu nadu, između osto, evo, Ana Spasojević, gde on više onako drug. On tako drugarice ima i u realnom svetu. Ja moram da kažem da u vezi sa njim jesam navikla na to. On je zaista bio veran i odan, ali gde god da se pojave, žene su se tako lepile kao i taj nazovi kokošinjac. Ja to nikada neću razumeti, jer ja sam tip žene koja je jako ponosna, meni neko da se sviđa. Ja tog dečka čak neću ni da gledam dok on možda prvi ne priđe. Apsolutno, da. Takva vrsta devojaka postoji, naravno, u spolnom svetu. Posebno da se badom se bacaš pod noge, mislim, da bi te primetio. Mnogo puta, Marko, ja se negde pojavimo, znači, lepe se za njega, u smislu sede oko njega, obraćaju mi se, ja tu sedim. Ono, gledaš, ne veruješ, ali sam se super nosila sa tim. E sad, Maja, mislim da je se Marko... prvo, a drugo, bila sam vremenom sigurna i u njega, ali Maja je profil devojke koja, mislim da se malo precenila, da je mislila da će moći da se nosi s tim. Gle, te devojke u tom, baš je ružna ta reč, kokošinjac, bilo je njoj to izazov da ona to onako pokaže, da je ona tu dominantna, da ih sve rastera. Išlo je lako, nisu sad tu bile nikakve neke teži izazovi. I htela je da dokaže da može ona i da ga zavede, ali jako brzo ga je ostavila, ali ne mislim zbog igre, nego je izljubomorisala zbog tih papirića ili čega već. Ostavila ga misleći možda da će on nešto tu da trčka. Međutim, Marko, njemu se ona dopada, ali ne toliko da je nešto zagrizo sa emocijama. Mislim da je on sam je priznao da je emotivno prazan i njemu da treba nekada da ga zabavi i to nešto, ali da uđe sa dubljom emocijom s nekim u vezu, to ne verujem da će se desiti. Evo, kada ću vam reći da su večeras nominovani Tamara, Urša i Zvezdan Slavnić. Niko nije došao kada je reč o podršci nominovanih za drugara, međutim, meni je jako drago što ćemo se čuti, makar s obzirom da je onemogućen da bude ovde sa nama u studiju, gospodin Moka Slavnić, i pozvaću ga na Viber, na video poziv, on nas i očekuje.